Pesma je možda tužna, ali mi nikako nismo tužni. Nismo tužni kada znamo, evo, da u gradu imamo odgovorne ljude, kako je ova nagrada u Proaktivu od strane nevladine organizacije, organizacije civilnog društva Proaktiv nazvana Šetači, dodeljena nagrada već treću godinu za redom u pet kategorija, a u kategoriji mediji Mladen Velović, Medija Reform Centar Niš i on je naš gost ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao, drago mi je da sam opet u studiju. Ono što se kaže sad oficijalno uglavnom, podstrek za dalji rad, jel tako? Ali uvek, jel da, i odgovornost. Naravno, veliko je ovo priznanje za mene lično, ali istovremeno i za Media Centar, kao i za moje kolege. Dolazi kao, ajde kažem, zlata medalja za sve ono što smo uradili u prethodnim godinama. I ono na što smo posebno ponosni jeste da ljudi koji su odlučili da nama pripadne nagrada Šetač su ostvareni kao građanski aktivisti, da su objektivni i samim tim ova nagrada ima ovako jedan veliki značaj. Pogotovo što mi zaista verujemo u ideju građanskog aktivizma, jer verujemo da građanski aktivizam je neophodan da bi se stvari menjale na bolje, što znači da građani budu aktivni u procesu donošenja odluka, da se pitaju, da učestvuju u raznoraznim procesima, tako da kada se to poveže sa onim što mi radimo već više od 10 godina, ovako stvori se jedna lepa slika i mi smo jako, jako zadovoljni zbog toga. Nekako saradnja Medija Centar, mediji, društveni aktivizam, to sve nekako dođe povezano. Činilo se možda iz neke perspektive tada, pre nekih 10-12 godina, ne znam, da kada bude prošlo to vreme posle 2000, evo sad smo već negde u 2014, da će sve to negde biti mnogo lakše, da će društvo biti, ajde da kažemo neko po znacima navoda, uređenije, da ta neka potreba za ljudi, za tom kontrolom neće biti tolika. Ispostavilo se da nije baš tako, da uzbunjivači javnosti, ljudi koji vrše kontrolu i dalje i tekako trebaju. Pa naravno, kao i u razvijenim društvima, tako i kod nas, koje moramo da priznamo da nismo baš razvijeno građansko, odnosno demokratsko društvo, ali da idemo ka tome. Postoje te institucije građanskog aktivizma, odnosno da građani reaguju, koriguju političare, koriguju tu istočnu vlast da bude što bolje, odnosno da bi građani živjeli bolje. Tako da te institucije svakako postoje, da li je društvo razvijeno ili nije. Oni su tu. Međutim, slažem se sa ovom konstatacijom da je možda trebalo drugačije to da izgleda, da uđemo u neke mirne vode, da možda već budemo članice Evropske unije. Međutim, život je nepredvidiv, tako da se kod nas desilo eto brojne neke stvari koje građanima ne idu u prilog, tako da su i dalje ove institucije o kojima pričamo, uzbunjivači i tako raznorazne organizacije koje deluju na podizanje građanske svesti i te kako prisutne i te kako značajne u ovom i dalje procesu demokratizacije našeg društva. Koliko se stvar da, ajde kažem, na lokalu, da nazovem Niš lokalom, ali opet van prestonice menja, koliko je lakše, ne znam, nekakvo doba digitalizacije interneta, dopreti nešto promeniti, opet kažem, u sprezi nekako toga mediji i taj medijski prostor i ovaj realni prostor. Pa i tekako je lakše sada, građani su mnogo informisaniji nego što je to bilo ranije. Sada vidite vi da su vam konkurenti raznorazni internet portali, čak i društvene mreže, tako da je to, aj kažemo, neophodno iskoristiti na svakom polju, tako i na polju delovanja organizacija građanskog društva. Što se medija tiče konkretno, malo pre ste postavili to pitanje, i te kako su bitni da aktivno učestvuju na kreiranju jedne bolje slike, na kreiranju svesti kod građana, mislim da je da su i mediji i te kako odgovorni da učestvuju svem u tom procesu, jer po mom mišljenju, odnosno po mišljenju Medija Centra, tvrdimo da je mediji, jako naravno se svi živimo od neke plate, zavisimo od nekog novca, ipak pripadaju tom trećem sektoru, odnosno građanskom društvu.
I verujem da, da možda neki ne shvataju tu ulogu koju imaju baš u tom procesu, šta rade, kakve poruke šalju, gde se to na kraju završava i kako obrazuju to javno mnjenje. Opet da se vratim na nove tehnologije, odnosno nove medije, to je itekako olakšano, međutim, opet treba voditi računa o kredibilnosti kada su mediji u pitanju. Možete vi da čujete, da dobijete informaciju preko Facebooka i preko Twittera i možda preko nekog portala koji ste relativno skoro krenuli da pratite, ali ćete svakako tu informaciju promeniti, proveriti kod medija koji je kredibilan, kome već dugo godina verujete i koji na kraju krajeva utiče na to kakav ćete vi stav imati o nekoj temi. Media Reference Center Niš, ajde da kažemo, osim one nekakve delatnosti da bude mesto gde imaju prilike da raznorazne institucije, privredni subjekti, kako god iznesu nešto, da to bude mesto koje prosto služi za taj protok informacija ka medijima i ka javnosti. Nije samo to, tu su raznorazni seminari, edukacije, to je mesto gde su bile organizovane i raznorazne tribine, pa evo sad ako nekad sami mediji, televizije, ne znam, malo komercijalno povuku na neku stranu, vi opet nemate baš taj toliko aspekt, nego se bavite nekim i društveno aktualnim temama takođe. Jeste, Media Centar prvenstveno je osnovan da pomogne medijima da na jednom mestu dobiju informaciju, da ne bi lutali od jednog kraja do drugog, već da okupimo ljude koji imaju šta da kažu, da se sa njima porazgovara i da se odatle mediji, jel te, upute svojim kućama sa nekim pričama. Međutim, od samog starta nismo opredeljeni samo na organizaciju tih javnih događaja. Jer imaju ovaj deo reform, jel tako? Da. Pa dobro, da, to je od 2005. reform centar, zato što smo smatrali da je potrebno ubaciti upravo taj termin kako bi naznačili da su nam potrebne reforme na polju medija i na polju organizacije građanskog društva. Tako da pokrećemo teme. Smatramo da smo mesto u kome počinju dešavanja i da u skladu sa našim kapacitetima i mogućnostima ne možemo da sada, kada je neka aktualna tema, mi zažmurimo na jedno oko ili da, što je opet isto bitno za naš rad, čekamo da neko možda ponudi neki novac ili da čekamo projektne sredstva, što mnogi organizacije građanskog društva i radi. Ne sedimo u skrštenih ruku, prepoznajemo probleme na lokalu, nešto sami pokrećemo, nešto odgovaramo organizacijama koje dođu i obrate nam se, tako da smo jako, kažemo, ponosni na tu činjenicu, jer osjećamo da stvaramo nešto novo, da utičemo na neke dobre stvari. I tako, recimo, u prošloj godini smo bili aktivni na polju strategije bezbednosti mladih grada Niša, to smo pokrenuli zajedno sa organizacijom Proaktiv. Na kraju je to usvojeno od strane Skupštine. Zatim smo imali te brojne edukacije koje ste pomenuli, koje imaju za cilj konkretno besplatna škola engleskog za novinare, zatim multimedijalna škola za sadašnje i buduće novinare. I tako, brojna neka dešavanja, i mogu da kažem da evo, ja bih možda imao problem da sutra promenim radno mesto, odnosno da promenim organizaciju, jer je dosta ovako kompleksna priča Medija Centra. I uvek je zanimljivo, uvek su dešavanja, svraćaju ljudi. U jednoj prilici mi smo bili vrlo smešni da su ljudi došli i tražili azil kod nas. Mislim, gde možemo da nađemo azil? Mislim, to je ovako smešna jedna anegdota, ali opet i to znači da se kod nas nešto dešava, da dolaze i domaći i međunarodni predstavnici organizacija, tako da, kažem, uloga Medija Centra za ovaj grad, za lokalnu samoupravu, za građane, smatram da je jako bitno. Lepo da to čuju ljudi koji nisu samo ovde iz naše struke. Koliko je, evo sad opet negde iza kraja ove priče, i da se vratimo i na samu nagradu, i tvoje lične stave, kao i neko koji prati sva ova dešavanja javno u Nišu, zbog samog posla, same vrste posla u Medija Centru, kao što je malo čas spomenuo, došli smo tu 2014. Očekivali smo možda neke institucije bolje zažive, da je tu možda kontrola uvek mora da postoji, ali nekakav, da će to uzimanje stvari u ruke od strane samih ljudi nekako da se svesti, da će se neophodno za tim svesti na neki manji nivo. Ispalo je da baš i nije tako. U međuvremenu,
ne uzimajući izbore sad u obzir kada je kampanja, ajde, tu se uzburkaju strasti, aktiviraju se ljudi, ali da li i dalje postoji ona ta neka aktivnost kod ljudi koja je i dalje potrebna, kod mladih, posebno koja je postojala i nekakva energija tamo, čini se, do 2000-te, a onda kao da je sada neka uravnilovka, što bi se reklo, nastupila i da nema možda baš tog nekog osjećaja. Ajde da dam osvrt prvo na ovu nagradu i nekako da uporedim sa ovim što ste pitali. Jako je bitno da se kroz pozitivne primere pojedinaca, što ova nagrada ima za cilj, pokaže kako građani mogu da budu aktivni. Znači, i što se mene tiče ovih nagrada, treba da bude mnogo više. Znači, svakih mesec dana da se dodeljuju ljudima, organizacijama koji su stvarno uradili nešto. Jer jedino tako možemo da motivišemo naše sugrađane, prvenstveno mlade ljude, jer složit ću se sa konstatacijom da je nastupila određena vrsta empatije, da je to uravnoteženost neka prisutna, da nema interesovanja, da su se mladi okrenuli možda nekim drugim temama ili jednostavno eto, ne žele da se uključe, ali to jeste obaveza ne samo šetača, već i svih nas, da moramo da motivišemo te ljude, moramo da ih uključimo u raznorazne procese gde se preuzima odgovornost, jer jedino tako verujem da možemo da krenemo napred. Situacija nije sjajna, naprotiv, nije sjajna ni u zemljama u regionu, nije sjajna ni u svetu, ali ajde da to onako pogledamo na tu situaciju kao na izazov, a ne kao na problem, i da onako snažno, sinergično nešto uradimo. Makar neka bude to očišćeno dvorište ispred kuće ili, ne znam, rečica ili šta god, nešto lepo da se pokrene ili da se reaguje, kao što smo bili svedoci ovih protesta koji se još uvijek dešavaju. Znači, da ne dozvolimo da dođe do toga. Jer živimo stvarno u jednom čudnom vremenu da nije lako opstati i brojni problemi iz prošlosti treba da se reše, pitanje je kad će se rešiti u budućnosti, ali opet ako napravimo neki plan i program, ako počnemo da gledamo jedni drugi u oči i da krenemo da rešavamo stvari i naravno da gradimo institucije koje će, ja verujem da je to odgovor na pitanje, koje će obavljati svoju funkciju onako kako valja. Znači, skloniti malo politiku iz tih dnevnih dešavanja i više isteći te potrebe građana, odnosno rešenja, kvalitetnih rešenja za život u ovom gradu. Četitke još jednom na nagradi i hvala na gostovanju. Hvala vam. EPP Blok, ostanite i ovih poslednjih pola sata. Dolaze nam gosti, Danijela Marović, pričat ćemo malo o stipendijama, pa je sada program, i za toga džudiste Kinezisa, kažemo, uvek sa mnogo, mnogo medalja i nagrada.